Knjiga. Moj Mejtefe, moj veliki strahu. Dosta ti sam straha podnijela dok sam sitnu knjigu naučila. Narodna pesma. Sa osjećanjem sličnim strahu počinjem da pišem kratku istoriju jednog dugog i velikog straha. Ovaj strah nema veze sa tako mnogobrojnim i različnim bojaznima i plašnjama koji ispunjavaju ljude u njihovoj borbi za opstanak i utakmici za imanje, očuvanje i uvećanje stečenog. Reč je o drugom strahu, onom teško objašnjivom strahu nevinih ljudskih bića pred pojavama ovog sveta. Reč je o detinjskom strahu, koji već prema tome kakav je prvi dodir toga deteta sa društvom i njegovim zakonima ili iščezava docnije sa godinama, sa umnim razvitkom i pravilnim vaspitanjem ili naprotiv, ostaje u detetu, raste sa njim zajedno, ispunjava, lomi i satire mu dušu, truje život kao skrivena boljka i teško opterećenje. Reč je o onim sitnim, nevidljivim, a sudbonosnim događajima koji često lome duše tih malih ljudi, koje mi zovemo decom, a preko kojih su naši stariji, zauzeti svojim brigama, tako olako prelazili ili uopšte ih nisu primećivali. Ovaj dečak, koji se sa letnjeg raspusta u septembru mesecu vraća u bosansko okružno mesto, treba da uđe u 3. razred gimnazije, jedne od onih naših gimnazija starog i hladnog austrijskog tipa. Kao i većina njegovih vršnjaka, i on se vraća teška srca, posle dugih letnjih dana slobode, igre i nerada koje deca tako vole. Mršav je i preplanuo, a kosa je sasušena i izbledela od sunca. Odelo mu se čini teško, a cipele ga žulja kao tuđe. Svoju đačku sobu deli sa jednim drugom, a stanuje kod jedne udovice, tvrde i brižne žene, koja i sama ima 2 sina u gimnaziji. Ulice i zgrade mu izgledaju šire i više, ljudi svečani i dućani bogati, ali utoliko više osjeća da je on sam nekako malen i zbunjen i neugledan. Ono malo bakrena novca što mu zvecka u džepu tako je neznatno prema svemu onome što nude dućani i ulice, da ga osjeća više kao nemaštinu nego kao neko imanje. To što on ima, tako je malo prema onome što mu se nudi i tako neznatno prema onome što on želi, da mu ne pričinjava zadovoljstvo ni ono što može da kupi, jer već unapred osjeća bolnu granicu svojih mogućnosti. Pred gimnazijskom zgradom prodavci voća, sladoleda i šećerlema. Oko svakog od njih živ krug dečaka koji pazaruju, jedu, časte se međusobno, dele ili se prepiru. Dečak živo želi da im priđe i da se pomeša sa njima, ali je tih grupa mnogo i on samo ide od jedne do druge i zastajkuje kod svake kao neodlučan posmatrač. U prostornom hodniku gimnazijske zgrade hladno i pusto. Na velikoj crnoj tabli, koja je jedini ukras te nevesele prostorije, ispisana čitko imena đaka koji imaju pismo kod služitelja. Dečak posmatra, kao uvek, tu tablu i imena redom, a saznanje da za njega nema i ne može da bude ništa jer mu niko i ne piše, osjeća kao naročit i već dobro poznat bol. Odjednom mu se od jednog sličnog prezimena učini da je njegovo. Vidi jasno svoje puno ime. Vidi odmah u mislima pismo, pravo pismo, zatvoreno, sa markama, poštanskim žigovima i svim tragovima daljine i putovanja, sa ni sam ne zna kakvim sve porukama, važnim, lepim i zanimljivim. Šta sve ne može da sadrži jedno pismo? Samo ko ima sreće da ga dobije. Tada zaigraju slova na tabli, pomere se i razmeste onako kako stvarno jesu i stoje, i njegovog imena nema nigde. Ni pisma nema, ni poruke iz daljine. Kao što, nažalost, nema ničeg lepog, ni neobičnog, ni uzbuljivog, nego samo jednoličan život, bez čuda i iznenađenja, satkan od prostih i oskudnih događaja, neodređenih i nejasnih, a mučnih i suvoparnih dužnosti i obaveza. Na jednoj manjoj tabli piše gde i kada se izdaju besplatno školske knjige siromašnim đacima. To je neprijatan trenutak koji on poznaje od lane i preklane. Đaci koji mogu da podnesu uverenje da nemaju roditelje ili da im roditelji nisu imućni, dobivaju besplatno od države sve školske knjige koje su im potrebne za taj razred. To su naravno upotrebljavane knjige koje su prošle kroz toliko ruku isto tako siromašnih đaka.
One su često izlepljene, iskrpljene, izušivane. Na svakoj stranici ima ispodvlačenih mesta, pribeležaka sa strane, sitnih crteža ili onih besmislenih geometrijskih figura koji dečaci crtaju u svoj dosadi i raseljenosti. Ima tragova jela ili pića, ima naročito one sive prljavštine koju hartija prima dugom upotrebom. Dečaku se gade te knjige i sve te mrlje i tragovi tuđeg rada i života, nečisti, nedostojni, ispunjavaju ga odvratnošću, a u isto vreme privlače njegovu pažnju i izgledaju mu isto toliko važni koliko i ono što je štampano. A na naslovnim listovima svake knjige koče se potpisi tih đaka koji su pre njega sa ovim knjigama svršili svoj razred i već odavno izmakli pred njim u neke dalje i valjda lepše, zanimljivije i svetlije predele. Njihove su primedbe smešne, neumesne i vređaju dečaka. Ova je knjiga pripadala Ivanu Stankoviću, učeniku 3. B razreda. Dečak osjeća odvratnost pri pomisli da sa tim udžbenicima mora provesti godinu dana i iz njih redovno učiti. Mrzi ih već sada, i njih, i sve što je u njima, ne samo pisano i šareno, nego i štampano. Sa takvim udžbenicima i sa svojim starim snom o nekim čistim, lepim knjigama u kojima na netaknutim belim stranicama pišu krupnim i razgovetnim slovima neka gorda i radosna otkrića, dečak je otpočeo i 3. razred. Ali taj 3. razred donosio je bar jednu nadu i jedno prijatno obećanje. Od 3. razreda pa naviše, đaci imaju pravo da služe gimnazijskom bibliotekom iz lepe i naučne književnosti. Prve 2 godine svog školovanja, dečak je toliko puta mislio na taj trenutak kada će i on smeti da ode u određeni dan i sat u nedelji i da iz te knjižnice uzme na čitanje neko od onih ilustrovanih dela koje je gledao kod starijih drugova. On je iz razgovora sa tim starijim drugovima znao naslove mnogih knjiga koje se nalaze u toj maloj gimnazijskoj biblioteci. Slušao je kako raspravljaju o njihovoj sadržini i dolazio je sam sebi sitan i neuk. I samo je želeo da i on doraste do 3. razreda i do biblioteke. Sada je došao i taj dan. Prvog utornika posle podne on je među prvima stajao pred zaključanim vratima biblioteke i čekao na profesora bibliotekara. Kada se profesor pojavio i kada je otključao vrata i pustio ih u hladovitu usku sobu, pored čijih su zidova bili ormani puni knjiga, za dečaka je nastupilo ostvarenje jednog dugo sanjanog i živo željenog trenutka. Đaci iz viših razreda došli su prvi na red. Profesor, debeo riđ čovek, brzih pokreta i oštre reči, stavljao je svoje primedbe, preporučivao jedne knjige, odgovarao od čitanja drugih. Dečaka je bunio njegov suvi i podrugljivi način govora o tako velikim i svečanim stvarima. Ali on je svakog trenutka zaboravljao na profesora i na đake i samo gledao knjige, poređane iza stakla, i maštao o svemu što može da bude napisano i naslikano u tim knjigama, i već sada osjećao kao bol to što mora da se odluči samo za jednu knjigu i nju da zatraži. Mislio je kakva bi to sreća bila i kako bi odmah s njega pao taj bolni teret kada se ne bi morao odlučivati i kad bi bar mogao mirno i slobodno da pregleda sva 3 ormana i da razgleda sve knjige i lista po njima. Šta je jedna knjiga, pa i najlepša, kad čovek zna da postoje tolike stotine i hiljada drugih knjiga? Bar 3-4 kad bi mogao da dobije, pa da ne strepi, dok čita jedno od njih, da će za koji sat doći do kraja i da neće imati šta da čita. Ovako, svakog utornika jednu knjigu, pa i to samo od onih koji su za njegov razred, koje profesor odobri, i to još pod uslovom da ni iz jednog predmeta ne dobije lošu ocenu. Sve uslovljeno, ograničeno, tesno i oskudno, a ipak postoje u svetu biblioteke, postoje tolike knjige i postoje ljudi koji ih slobodno čitaju. I on ne želi mnogo, 4-5 knjiga o raznim putovanjima po raznim krajevima sveta. Samo da može da čita onu, da nasloni na one 3 ili 4 koje će čitati docnije i da ponekad pogleda istovremeno u 2 knjige, samo da pogled baci. Ne zna zašto, ali čini mu se da bi to bilo ostvarenje njegove najveće želje. Jesi li ti došao da spavaš ovde ili da uzmeš knjigu? Trgao ga je iz tih maštanja profesorov glas. Rezak i nestrpljiv, ali dečak je imao muke da se pribere.
Nije bio ni primetio kada je došao red na njega. Sa leđa su ga gurali drugovi i smejali se. Pred njim, sasvim pred njim, stajao je otresiti riđi profesor. Video mu je jake pesnice, snažan vrat, kratko šišanu crvenu kosu, opuštene brkove i zelene oči tvrda i podrugljiva pogleda. Oči čoveka koji zna šta hoće i šta treba da se radi i koji od drugih neumoljivo traži da to isto znaju o svakoj stvari i u svakom trenutku. Dečaku se činilo kao da je odjednom i neočekivano stavljena na neku pretešku i nemilosrdnu probu. Najlepše što je imao od biblioteke, dvogodišnja želja i misao na njene ostvarenje, sad je prošlo. Grubo probuđen, uhvaćen u maštanjima kao u krivici, on je bio zbunjen i uplašen. Naročito se bojao da mu profesor ne nadene neki podrugljiv nadimak, jer je imao običaj da to čini, a posle, kad đaci prihvate to podrugljivo ime, nikomu ga neće skinuti. Dakle, šta je po volji? Produži profesor ironično. Molio bih nešto o putovanjima, mucao je iznenađeni dečak. Molio bi, ti sam ne znaš, čini mi se šta hoćeš, kaže profesor i maše se za jednu kratku podebelu knjigu, unosi dečakovo ime u spisak i predaje mu je žustro. Idemo dalje. Dečak se povlači zbunjen, misleći samo da je ovog puta srećno izbegao nadimak. Razgleda knjigu koja na koricama ima sliku u bojama, sve sami sneg i led i naslov. Ekspedicije u polarne krajeve. Silazeći s njom niz stepenište i zastajkujući na svakoj stepenici, on je otvarao knjigu na mestima gde su bile slike polarnih predela, sa ledenim bregovima, saonicama koje vuku psi i snežnim šatorima. Lice mu je još gorelo i ruke podrhtavale od malopređašnjeg susreta sa profesorom bibliotekarom. Neprijatnost i hladnoća toga susreta vele su iz svih tih polarnih fotografija i sa svake stranice te prestarele, rđavo povezane i mnogo upotrebljavane knjige. To su dakle te lepote i ta zadovoljstva koje čoveka čekaju kad stekne pravo da se služi bibliotekom. Zagadan u te slike, sa pomešanim osjećanjima povređenog samoljublja, razočarenja i ljubopitstva, dečak je pogrešno stao na jednu izlaznu stepenicu. Poveo se, zateturao i najposle dočekao rukama o zid, ali je pritom ispustio knjigu koja se otkotrljala niz stepenište. Zadržavši se da ne padne i pribravši se, on je odmah potrčao za knjigom koja je ležala na dnu stepeništa. Kad je podigao, video je sa zaprepašćenjem da se od pada potpuno iskoričila. Ceo njen unutrašnji deo odlepio se od korica i držao se samo još sa nekoliko tankih konaca za poleđinu. Dečaku pojuri krv u glavu. Kroz veo vrele magle kojima je igrao pred očima, on strpa izlubljenu svesku u korice, obazre se da ga ko nije video i pođe brzim koracima kući. Idući ulicom, uspori korak. Zaboravljena je bila uska neprijatna biblioteka, kao da nikad nije ni bio u njoj. Sada je mogao još samo da misli na štetu i nezgodu koja ga je zadesila sa knjigom i koju treba da razgleda kod kuće. Pod miškom ga je pekla oštećena knjiga. Kad je došao kući, ostavio je odmah zlosrećnu knjigu kao neprijatan teret na dno svog đačkog kovčega pod zimsko rublje. Užinao je i izašao da se igra sa vršnjacima iz komšiluka. U igri se zaboravio. Ali kada je počeo da pada prvi mrak i kad su drugovi stali da se razilaze kućama, njega zabole pomisao da ga kod kuće čeka nešto ružno i neprijatno. I taj bol je rastao sa sumrakom. Večerao je brzo i rasejano i odmah posle večere otišao u spavaću sobu i privukao petrolejsku lampu u svoj ugao. Dok je njegov drug ostao sa gazdaričinim sinovima u trpezariji, odakle su dopirali njihovi veseli glasovi, dečak je, pretvarajući se da se sprema zadatak za sutra, izvukao knjigu koju je danas doneo i počeo da je razgleda kao ranjeno mesto na sebi. Knjiga se držala sa još svega 2 tanka konca za korice. Bilo je očigledno da je već jednom bila oštećena i lepljena nevešto i slabo, nekim smeđim rđavim lepkom, koji je pri prvom jačem potresu popustio. Naknut nad kovčegom, dečak je gledao čas knjigu, a čas korice i osjećao kako mu krv navire u glavu. Pitao se zbunjeno šta treba da preduzme pa da stvar popravi. Šta se radi u sličnim prilikama.
Jedno je znao, da onom riđem snažnom čoveku u biblioteci ne bi nikad i nipošto smeo da prizna svoju nezgodu. Da ode kod nekog knjigovesca? Da, to je najbolje, a tada počeše sumnje. Hoće li hteti da mu poveže knjigu? Hoće li on imati novaca? Hoće li se ipak poznavati na knjizi da je popravljena? U tom neko otvori vrata od trpezarije. Zasuga veseo žagor. On uplašeno gurnu knjigu na dno sanduka, zalupi poklopac i, ne okrećući glave, stade da lista po nekoj svesci, praveći se sav zauzet tim poslom. Vrata na trpezariji opet se zatvoriše. On oprezno otvori sanduk i izvadi ponovo knjigu. Sad su bila popustila i ona dva tanka konca. Dečak je držao u jednoj ruci knjigu, a u drugoj korice. Tako. Sada je zlo potpuno. On pažljivo stavi knjigu u korice i sve položi na dno kovčega, koji zaključa. Zatim se vrati u trpezariju i sede za sto sa ostalima. I tu se smejao, razgovarao, učestvovao u igri, ne zaboravljajući ni jednog trenutka na svoju mučnu tajnu. Tako je dečak počeo prve dane svog 3. razreda. Za vreme školskih časova, dok je profesor sa šiljastom progrušenom bradom objašnjavao grčku azbuku, dečak je gledao kroz prozor vrhove drveća, pune još bujnog septembarskog zelenila i delić svetlog neba u daljini. Odsutan duhom i nesposoban da zapamti te nove znakove, on je mislio samo na upropašćenu knjigu sa kojom neće nikad smeti da iziđe pred starog bibliotekara, a koja se, kako njemu sve više izgleda, ne može ni popraviti ni nabaviti. I ta je misao stalna i mučna, gubila sve brže svoj prvobitni oblik. Tako je bilo za vreme predavanja, u igri i pri drugarskim šalama. U svakom sekundu on je znao da u svetu postoji nešto pokvareno i razvaljeno, neka njegova nezgoda i krivica koju ne sme nikom da prizna i ne ume da popravi, a za koju će morati jednog dana da odgovara. Ipak mu se u igri ili pri šetnjama sa drugovima dešavalo da uspe da zaboravi i da satima ne pomisli na svoju tajnu. Smejao se, trčao ili razgovarao veselo i bezbrižno kao i ostali, ali tada bi se najednom, kao fizički bol, javila u njemu misao na skrivenu knjigu. I svaki put je taj bol bio utoliko ljući i teži, ukoliko su trenutna radost i kratki zaborav bili jači i dublji, jer je na stari bol dolazio uvek još i prekor samom sebi što ga izneverio. I kad bi posle takvih časova odlazio da legne u svoju postelju, rasanjen u tami, on je tu nalazio svoju brigu, budnu i nepomičnu i svaki put malo veću i težu nego što je ostavio jutros kad je ustao. Nedelje i meseci prolazili su, a događaj sa knjigom, običan i neznatan sam po sebi, dobivao je stalno i sve brže nestvarni avetinjski izgled mučne tajne i nepopravljive greške koju valja kriti. Sve je to bilo ludo, izlišno i u osnovi bezrazložno, a ipak stvarno i bolno, stvarnije od dnevnih igara i razgovora. Počeo je da izbegava drugove i njihove zabave, a na najbezbrižnije među njima gledao je sa nezlobivom, ali bolnom zavišću. Šta sve nije u tim jesenjim noćima prolazilo kroz detinju glavu? Kakve se sve mogućnosti nisu ocrtavale i kakvi nemogućni snovi ispredali? Noć je prolazila, a on je mislio da poveri nekom šta mu se desilo, da potraži negde saveta kako da to pitanje reši i da se oslobodi brige. Pri samoj pomisli na to, njega bi nešto ogrejalo iznutra i sve bi poslao za trenutak jasno, lako i jednostavno. Pred njim su se ređala lica njegovih drugova. Ispredao je do sitnica čitave razgovore, svoju ispovest i njihove odgovore i izraze lica i na kraju dolazio do uverenja da bi to bilo uzaludno i, što je još gore, nemogućno. Pomišljao je da kaže stvar gazdarici, ali sam izraz njenog lica, brižan i udovički, odvraćao ga je od toga. Rešavao se da piše ocu sve potanko i da traži saveta i pomoći, ili čak da ode jednog dana do biblioteke, da sačeka profesora i da mu nasamo iskreno prizna stvar. I pošto bi dugo oživljavao u sebi svoje reči i njihove odgovore, sve do najmanjeg pokreta izraza lica, uvideo bi da je to iznad njegove snage i ostajao opet sam sa svojom tajnom, koja je posle svakog takvog razmišljanja bivala teža. Dolazio je na misao da se molitvom izbavi od svega i šaputao bi zaista sve poznate molitve,
nečujno, dugo i usrdno. Sa dlanom na ustima, da drug koji spava u istoj sobi ne bi čuo, upućivao je žarke reči pravo Bogu i njegovim svecima, koji, kao što se kaže, mogu da čine i veća čuda, i tražio je da raskoličena knjiga sastavi, kako bi je mirno i slobodno mogao vratiti onom čoveku, ne izlažući se ni sam ne zna kakvim strogostima, poniženjima i kaznama. Zaspao bi tako, uzuljan svojim sopstvenim šapatom, a pre svitanja bi se budio, sa plašljivom, ali divnom nadom u sebi, odlazio do kovčega i tu nalazio svoju knjigu, jadno i beznadežno raskinutu nadvoje, onakvu kakva je bila pre svih njegovih nada i molitva, i čini mu se još goru i beznadniju. I vraćao bi se, poražen, u postelju. Da umrem, mislio je tada dečak u krevetu, stegnutih vilica sav zgrčen, da umrem sad odmah. Umreti značilo bi ne morati poveravati se nikom i ne čekati čuda koja neće da dođu, ne odgovarati za ono što nisi kriv, ne morati nikad više stupiti pred onog riđeg podrugljivog čoveka. To bi značilo da nestane mene, ali sa mnom i knjiga, zdravih, oštećenih i popravljenih, i biblioteka i bibliotekara i odgovornosti i straha od njih. Bože, daj da umrem pre nego što dođe kraj semestra i onaj neizbežni trenutak kada ću morati izići pred bibliotekara i odgovarati za oštećenu knjigu. Zatim je mislio kako bi bilo da izgori gimnazijska zgrada, zajedno sa bibliotekom i spiskom pozajmljenih knjiga. Da li bi se tad morale vraćati preostale knjige? Ili ne, da izgori ova kuća u kojoj on živi, sa svim stvarima, pa i sa tom knjigom u kovčegu. Kako bi tada bilo lakše odgovarati? Ne, najbolje bi bilo i najsigurnije umreti. Ali umesto da umre, on bi redovno zaspao sa tom svojom željom. A posle u snu javljala se opet oštećena knjiga u najfantastičnijim oblicima i strah od teške, nepravedne i nejasne odgovornosti. Sa njim opet i u snu želja da umre, da nestane iz života snivanog kao i stvarnog, potpuno i zauvek. S vremenom, dečak je postajao sve više usamljen i povučen u sebe. Smršao je jer je jeo malo i žvakao zlovoljno i slabo. To nije niko primećivao, ali su zato profesori primetili da je popustio u učenju. 2 meseca uzastopce dobivao je iz grčkog jezika i matematike nepovoljne ocene. Profesor grčkog jezika, čovek ćutljiv i jedak, nije se mnogo bavio njime. Postavio bi mu 2 pitanja i dobivši nesigurne odgovore, samo bi sikćući i s nerazumljivom mržnjom izgovorio: na mesto. Rđave ocene ređale su se jedna za drugom. Mnogo je teže dečaku bilo sa profesorom matematike, mršavim i dobroćudnim starcem, koji ga je zabrinuto gledao preko zlatnog okvira svojih bistrih i nekako dobrih i veselih naočara. A šta je s tobom, Latkoviću? Ja sam navikao da od tebe dobivam drugčije odgovore. Preni se, čoveče. A dečak je treptao očima, stidao se i ćutao. Tako, svi traže od njega samo napor i pitaju za plodove toga napora, a nema nikog kojem bi mogao da poveri i da potraži saveta i izlaza. Sa sujevernim strahom zaobilazio je izloge knjižara u kojima su bile poređene nove i lepo ukoričene knjige. A kad bi se među drugovima povela reč o biblioteci ili o kakvoj bilo knjizi, on bi odjednom pocrveneo, počeo zbunjeno da zamuckoje, zabašuruje i skreće govor na druge stvari, dok mu se po grudima razlivalo, kao fizički bol, njegovo već poznatno mučno osjećanje od pomisli na neku nejasnu i nepopravljivu štetu koja mu se desila i za koju još niko ne zna, ali za koju će morati da odgovara. A to osjećanje bilo je toliko teže ukoliko se on više trudio da ga sakrije. Često mu se činilo da mu se drugovi namerno obraćaju sa pitanjima koje se odnose na biblioteku, knjige i njihove poveze. Na svako takvo pitanje on bi odgovarao ćutanjem, obarajući oči i čekajući kad će mu neko otvoreno kazati da zna da on u svom kovčegu drži razvaljenu knjigu. Svi su dani bili teški, ali naročito mučan bio je utornik. Tog dana on nije mogao da misli ni na šta drugo do na svoju knjigu. Utornikom posle podne drugovi su vraćali pročitane knjige i uzimali nove. On nije smeo ni misliti na to. Ne bi se bojao da iziđe ako treba pred direktora i pred svaki sud ovog sveta,
Ali eto, nema snage ni hrabrosti da iziđe pred tog krupnog i riđeg čoveka koji suvo, krto traži od svakog da brzo, jasno i određeno kaže šta hoće. I to još da iziđe sa oštećenom knjigom. Ne, za to nema hrabrosti. Njega se boji više od svega na svetu. Tako jednog utornika, kad su za vreme odmora razgovarali o knjigama, neko upita i dečaka zašto više ne uzima knjige iz biblioteke. On odgovori da još nije pročitao prvu. Jedan snažan i podrugljiv drug se umeša u razgovor. Pa ne možeš ti da držiš tako mesecima jednu knjigu. Ako se nađe neko pa je zatraži, morat ćeš je vratiti. Ne učiš je valjda napamet. Dečak ga pogleda bojažljivo i sumnjičavo, želeći da proveri da li ovaj to govori iz toga što zna u čemu je stvar ili samo slučajno, iz urođene pakosti. Pogled mu susretne nasmejane i nemilosrdne oči drugog čoveka iz kojih se ništa nije moglo pročitati osim njihove uređene osionosti i tvrdoće. Ali u dečaku ostade sada ta misao. Istina, on ima pravo da drži knjigu do kraja prvog semestra, ali sada se sa novim strahom pitao šta će biti ako slučajno neko zatraži tu istu knjigu koju on drži već 2 meseca i ako ga pozovu da je vrati. Onda će sve izaći na videlo. To je približavalo opasnost i povećavalo strah. Toga je nateralo da počne brže i odlučnije da razmišlja o nekom rešenju. Stvar je u toku vremena postala toliko vezana za njegove najličnije unutarnje strepnje i pomisli da više nije moglo biti govora da se ma kome poveri ili sa bilo kim posavetuje. Idućeg 1. meseca sabrao je novac. Otišao u jednu zabačenu ulicu i tu kod nekog Jevrejina kupio tutkalu u tablicama. Zatim je vrebao jedno posle podne kad bi mogao ostati sam kod kuće. Našao je neki stari lonac i u njemu rastopio tutkalo. Dolivao je vodu, podlivao, mešao, primicao, vatri i odmicao. Zbunjen i uplašen, kao da radi najtajanstveniju i najgoru stvar na svetu, on nije ni osjećao da je već uprljao ruke i oprljio prste. Samo se trudio da devojci koja je radila u kuhinji objasni stvar kao beznačajnu i bezazlenu. Kada je lepak bio rastopljen, odneo ga je u sobu, izvadio knjigu i pačetom drveta koje je bio naročito istanjio, počeo da maže povez knjige. Lepak se hvatao za prste, lepio i otezao, kapao i po koricama. Dečak je padao u sve veću zabunu što je više hteo da bude pažljiv i oprezan. Najposle uglavio je knjigu u korice i pritisnuo čvrsto o drugim knjigama i teškim predmetima. Zatim je uklonio sve tragove svoga rada i oprao ruke. Tu noć je spavao naročito nemirno. Svaki čas se budio od pomisli da je možda nepopravljivo pokvario cijelu stvar. Nešto ga je gonilo da se digne i da vidi da li se lepak već osušio i kako je lepljenje uspeo. Ali se bojao da ne probudi druga koji je spavao u drugom uglu sobe. Tako je jedva dočekao zimsko svitanje. Tada se digao, razmaknuo malo zavese i pri sivoj svetlosti jutra izvadio knjigu, koja je bila ukrućena od tutkala i teško se otvarala. On je rastvori pažljivo, slušajući sa strahom i zadržana daha kako knjiga pucketa. Korice su bile slepljene za poleđinu knjige, ali su na prvoj i posljednjoj stranici bili vidni tragovi tutkala i neveštog lepljenja. Dečak ostavi ponovo knjigu u sanduk i drhteći od studeni vrati se na prstima u postelji, u mučnoj nedoumici da li je stvar dobro rešio ili je potpuno i do kraja upropastio. Od tada je danju i noću, koristeći se svakom trenutkom samoće, otvarao kriomice svoj kovčeg, zagledao knjigu i procenjivao da li je lepljenje uspelo i da li bi je smeo takvu vratiti bibliotekaru. Često je procena ispadala povoljna, a još češće nepovoljna, i strah je rastao. I taj utornik je došao, posljednji utornik u prvom semestru. Toga dana morale su biti vraćene sve knjige pozemljene u toku polugođa. Ko ne vrati knjigu, ne može biti ocen i dobiti svedočanstvo. U toku noći između ponedeljnika i utornika dečak nije spavao gotovo nikako. Ustajao je nekoliko puta, nečujno prilazio kovčegu, vadio knjigu, razgledao je i procenjivao, pa bi onda vraćao u kovčeg sa uverenjem da profesor neće ništa primetiti. Ali čim bi se vratio u postelju i počeo da razmišlja, javljale su se opet sumnje. Činilo mu se da su mrlje otutkala tolike da ne mogu ostati neprimećene.
Tako bi se kolebao neko vreme, a onda bi, nemogući da izdrži neizvesnost, ustajao da stvar ponovo razgleda i da se uveri. Nebrojeno puta on je te noći ponovio u sebi ceo prizor sa predajom knjige, kako bi on po njegovom mišljenju trebalo da izgleda. Ući će u biblioteku kad u njoj bude što više đaka. Tako profesor neće moći toliko da se bavi njime i njegovom knjigom. Ući će sa ravnodušnim izrazom na licu, poklonit će se i kazati: molim, gospodine profesore, ili ne, neće ništa kazati, jer bi time već privukao pažnju na sebe, nego će se samo pokloniti. Knjigu će zaviti u beo tabak hartije i tu pred profesorom je izvaditi, tako da on vidi sa koliko je pažnje knjiga čuvana. To je dobra misao. Da, ali tada će profesor uzeti knjigu, rastvoriti je brzim pokretom, a knjiga će zapucketati i odmah pokazati nevešto i grubo slepljena mesta. I tada će nastupiti, on sam ne zna šta će upravo nastupiti, ali nastupit će ono nepoznato od čega on strepi, zbog čega ne spava, slabo jede i rđavo uči već mesecima. Nastupit će negodovanje i oštre reči tog strašnog čoveka, pa saslušavanje, pa kazna i bruka i plaćanje. Nastupit će ukratko sve one neodređene, složene i mnogobrojne odgovornosti kojima on ni u mislima ne sme u lice da pogleda ni da ih oceni, preračuna i izmeri i samo želi da ih po svaku pa i najvišu cenu izbegne. Tako bi opet zaspao, smišljajući najčudnije procedure koje će biti na njega primenjene, sa naročitim planom, grubo i nemilosrdno. Bilo je vlažno januarsko posle podne. Dečak je uzeo knjigu iz kovčega. Na mutnoj svetlosti zimskog dana ona mu je sada izgledala iskrpljena, žalosna i upropašćena, očigledno i nepopravljivo. Spreman na najgore, zavio je knjigu u belu hartiju i krenuo u školu. Obilazio je oko bibliotekarovih vrata, zapitkivao drugeve koji su izlazili, brojao one koji su ulazili i kada je u jednom trenutku video da su ušla trojica odjednom, on je kucnuo i ne čekajući odgovora ušao. To je dakle ta soba u kojoj bi najbolje bilo da nikad nije ni ušao i to je taj trenutak. Zubi su mu cvokotali i desna noga neprijatno poigravala. Stao je u potiljak iza onih što su pre njega i trudio se da ne drhti. Zaokupljen svojim mislima, nije ni primetio kako su jedan po jedan nestali oni koji su stajali pred njim. Tako se odjednom našao, lice u lice sa riđim snažnim čovekom koji je ispunjavao tolike njegove misli i snove za poslednjih 5 meseci. Profesor je sada bio vidno izmenjen, natmuren i taman, sa jakim podočnjacima i nezdravom bojom. On je ostavljao utisak zabrinutog i bolesnog čoveka. Dečak je razmišljao da li je to gore i opasnije ili bolje i povoljnije po njega. U isto vreme on se i duboko klanjao i mrmljao nešto kao molim gospodine profesore i sporo i nespretno razvijao belu hartiju. Profesor, utučen i mrzovoljan, nije ga ni pogledao. Uzeo je knjigu, udario njom po dlanu leve ruke, pogledao broj na poleđini, zatim crvenom pisaljkom precrtao dečakovo ime u spisku, a knjigu položio na ostale koje je pre toga primio. Ne dižući pogleda, profesor pruži ruku za narednu knjigu, ali je dečak stajao kao mađijan pred njim. Tek kada ga je onaj drugi za leđa odgurnuo i pružio svoju knjigu, on se skloni u stranu sa neodlučnim korakom. Polagano i oprezno kao u snu, u jednom od onih snova u koje čovek ne veruje ni u trenutku dok ih sniva, pođe vratima. Po leđima je osjećao jezu i očekivao je kao pouzdano da će ga viknuti po imenu i pozvati natrag. Tako je izašao. Upravo, više su ga izgurali đaci koji su izlazili i ulazili u biblioteku. Kao u snu, jednako sa jezom po leđima i jednako očekujući, neminovno očekujući da će ga neko zovnuti da se vrati, prošao je širokim hodnikom u kome je visila crna tabla sa imenima srećnika koji dobivaju pisma. Sada je nije ni pogledao. Zaputio se jednoličnom ulicom, po mokrom i prljavom snegu, sve očekujući da će ga zovnuti. Ne, nikoga nije zvao. Šta se desilo? Desilo se najveće čudo. Da se ništa nije desilo. Sve je prošlo prirodno i jednostavno. Sve je srećno i dobro rešeno. Nema više pokvarene knjige, ni straha od odgovornosti i kazne. Za cijelo vreme svog mučenja on je sva moguća rešenja predviđao i zamišljao do sitnica.
samo ne ovo i ovakvo. Zategnutost koja je u njemu trajala i rasla mesecima, sada je odjednom popustila. Kao da se sva ona strahovanja i slutnje nisu nikad postojali ni mučili ga. Sve je odjednom zbrisano i zaboravljeno. Osjećao je da bi trebalo da se raduje, da klikće od veselja što je sve ovako neočekivano dobro prošlo. Da, trebalo bi da se raduje. Možda se stvarno i raduje, ali u toj praznini koja je usled naglog i povoljnog rešenja odjednom nastala u njemu, ne može ta radost da nađe mesta ni odjeka. Raduje se, ali se vuče ulicama kao isprebijan, kao posle bolesti. Obuzima ga osjećanje nerazumljive ganutosti. U grlu mu se penje bezglasan jecaj i tu poigrava sa svakim korakom. Idući tako, sporo i zbunjeno, dođe kući. Uđe u sobu i prvi put posle toliko vremena otvori slobodno i ne obazirujući se ni na koga svoj kovčeg. Bacio je brz pogled na mesto na kome je toliko meseci stajala ta strašna knjiga. Zatim je zatvorio kovčeg i seo na njega pogružen. Tako je sedeo dugo, zanesen, pognute glave sa laktovima odupretim o kolena, sa grčevito prepletanim prstima, kao neki zreo i premoren čovek koji se potpuno predaje kratkim trenucima odmora i zatišja.